Stasa miarę, kao! Nema bacanja našeg zlog neuhvatljivog letećeg frisbija užasa po kući! Ne brini ništa, ugradio sam sistem za samouništenje na leteći frisbi užasa. I na stolicu. Da, i na onu sliku. Ode i TV. Ode i Voltar. Zalim super zloča, Voltar. Doktor Žabac. Viđan napad. Puca jedan. Zalim super zloča. Pera nepravda. Znaš, baš volim kad dođem ovako na izlet u park. Da, baš ti. Hvala. Lepo tebe, ali... Ej, slugovate, hvataj! Voltare? Još jedan triumf. Zli leteći frisbi užasa funkcioniše. Ali nisu ga uhvatili. Ne razumeš, Riđi, u tome je poenta. Zli leteći frisbi užasa je potpuno neuhvatljiv, evo gledaj. Šta? Šta? Čekaj da probam još jednom. Ma da, potpuno neuhvatljiv. Mogu li ja da probam? Mogu li? Evo, Kucagedone, probaj da ga uhvatiš. Ups. U pravu si, Voltare. Čak ni ti nisi mogao da ga uhvatiš, a već si ga držao. Šta to sve vredi kad si ga bacio preko zida, pravo u zamak slave? Riđi, idi donesi ga! Pozdrav, građanine! Kako mogu da vam herojski pomognem ovog divnog dana? Pao nam je neuhvatljivi zli leteći frisbi užasa u vaše dvorište. Možemo li da ga dobijemo, kapetane slavni? Neuhvatljiv? Ha-ha! Pa to nije zlo, možda eventualno ne valjalo? Sačekajte, doneću vam ga. Kako on to misli, nije zlo? Biće kad napravim par modifikacija. Dodaj malo osiromašenog uranijuma i jedan laserski nišan i pretvorit će ga u diskombobulator. Stani malo! To već zvuči zlokobno! Moram da vam ga oduzmem! Ide u trofejnu salu zaplenjenog zločinačkog materijala! Ma nemoj! E pa nećemo da odemo dok nam ne vratiš naš neuhvatljivi zli leteći frisbi užasa, jesi li čuo? Ja, obrambeni sistem zamka slave! Kako mi samo nedostaje naš neuhvatljivi, zli, leteći frisbi užasa? Nemamo izbora. Moramo da se ušunjamo u zamak slave i ukrademo im sav taj divan zločinački materijal. Tako je, Žabac. Bacat ćemo mi naš neuhvatljivi, zli, leteći frisbi užasa. Dok kažeš, oj, vadaka, ovaj... Neko nam je provalio u skrovište. Jeste, dok kažeš, neko nam je provalio u skrovište. Ne, Voltare, neko nam je stvarno provalio u skrovište. Neko mi je dirao moje eksperimente. Neko nam je spavao na kauču. Neko mi je dirao zle eksperimente. Neko je jeo iz kuca gdje dono večinije. Neko nam je koristio kupatilo. Neko nam je koristio kupatilo! Još uvek ga koristi! Pera pravda!
Voltare, zakleti neprijatelj nam plače u dnevnoj sobi. Kako sam nesposoban, sa svakog posla su me najurili. Bio sam komunalni policajac, noćni čuvar u muzeju, čuvar na parkingu, raznosač pizza. Ne znam gde ću sad. Je li imate nešto za jelo? Ne može neki heroj amater da živi u skrovištu Saveza super zloća? Ma jel to moja četkica? Izvini, nego možda heroj ne sme da živi u vašem skrovištu, ali možda sme kolega Zlikovac, a? A? Mislim, a, vi ste ipak najbolji zlikovci u komšiluku, zar ne? A, bobci, ako sam ja potpuno netalentovan da budem dobar, možda sam... Talentovan da bude zao. Mogao bi da bude super zloće, kao što smo mi. Mislim, nikada ne bih mogao da budem toliko zao kao vi. Jao, nemoj, previše si ljubazan. Dobro, od sada si Pera Nepravda, super zloća, tako reći, stažista. Jao, kako ste divni, stvarno ću da se potrudim, a vidjet ćete, bit ću najzlobniji stažista na svetu. He was so bad at being good, and not so good at being bad. He could never be as good as a superhero should, and he will never be as bad. Super evil lads, Injustice Three, Probationary Minion. Saveznici i stažisti, i jutro su 11:00. Naš zli, neuhvatljivi leteći frizbi užasa je dospe u ruke onog glupog Dobrice, kapetana Slavnog. Ali mi ćemo ga svakako vratiti, gospodo, stažisti i saveznici. Da, vratit ćemo ga! Juhu, tako je! Hvala ti na tvom entuzijazmu, Pero Nepravdo. A sada, evo šta ćemo. Vratit ćemo se do zida, ispred zamka Slave. Gde ćemo da upotrebimo novi zli izum doktora Žabca, Voltapult? On će me prebaciti preko zida i pravo do zloga neuhvatljivog letećeg frizbija užasa! Jasno? Ups! Imamo i rezervni plan, moju džinovsku pračku. Izvini, Riđi, znaš li možda koliko je sati? Naravno, 4. A rezervni plan je raketni ranac. Oprosti. Pero Nepravdo, otpušten si. I evo ti tvoja kutija za ručak, tvoj prljav veš, tvoja grickalica za nokte i tvoja pristupna karta za zamak slavnih. Pristupna karta za zamak slavnih. Da, radio sam tamo kao Pera Domar. Mislim, dok me nisu otpustili, jeli... Kad se samo setim, imali su čak i automat za sokiće. Eto kako ćemo ući u zamak slavnih! Napred, do pobede! Trofeje drže ovamo. Prekrasno je! Zlobanin ručni top, disco blaster komandanta Haosa... Parfem Bola Teta Mace i gospodar Redo. Moram da ih imam. Zlo. Ne daš se li neuhvatljivi leteći frizbi užasa? Obeda! Pa nije vam loš taj frizbi užasa. Ej, Žabac! Hvataj! Ali neuhvatljiv je! O, ne. Povlačenje!
Sve zloće za jednog, jedan zloće za sve! Bivši domare Pero, šta za ime slave ti tražiš ovde? Ja mislim, mogu da objasnim, nije problem. Ne, mislim da je baš kao što izgleda. Bravo, Pero! Zaustavio si pokušaj zlikovaca da ukradu zli amulet Zildraksa. Što? Mislim da je neko zaslužio da se vrati na posao. Mora da se šalite. Ništa lično, doktore Žabac, razumeš? Čak imaju i automat za sokiće, mislim, pogledaj, vidi, fenomenalno. Nadam se da nas bar hrane ovde. Juju!